Vi ste završili obuku za šivače, evo da čujemo kakvi su vaši utisci i vaše očekivanja, verujem da ste jako zadovoljni. Ja jesam zadovoljna, dosta toga može da se nauči za 3 meseca, sasvim je solidno. Zadovoljna sam što se tiče tog programa, a naravno očekujem da nakon toga stupimo tamo i da radimo. S obzirom da u Pirotu postoji nekoliko fabrika koje se bave tekstilnom proizvodnjom, potrebni su radnici iz tekstila. Dakle, posao očekujete uskoro? Trebalo bi tako da bude. Tako je i bilo reč o tome da svi koji polaznici završimo obuku da budemo primljeni. Da li ste se već i prijavili? Nisam. Čekam ovaj sertifikat da dobijem i onda da konkurišemo. Recite nam, kako je tekla obuka? Šta ste sve naučili? Da li ste imali iskustva pre toga? Nisam. Što se tiče toga, nisam nikakvih iskustva imala. Dosta toga smo naučili. U zadnje vreme i sako smo radili, suknje, kratke pantalone, odnosno sve operacije smo radili.